Šta Ronson? Kremen. Igosko Charles. Znaš, sećaš ti to? Ronson. Bil klinc. Kremen. Da. Vidio, sećaš kako je bil klinc. Za Ronson upaljače, da, ono žuto malo ovako. Pokažem, da si vidio. Znam, imam ja to. Imaš? Da. Uste 654. Na šta mi treba lule? To je za ovo minja bok. Treba mi lule. E, samo ti, evo pokažem zipori, ovako kako ti, e, čekaj, ovako kako ti je Ronson, treba mi... Ne, da hoće se... Treba mi te onaj mehanizam sa ovim valčićem za regulaciju plina, koji usput ima i onu membranu i ono... Da prdnemo u ta tri puta. To je... U čabar, što bi rekao... Toga nema, to fali. Gimnastike, mislim, uči nas kako da koljemo. Ja, posle prdnemo. Tera te radiš 30 klekova i onda ne možeš, znaš, neko ne može posle 2, neko ne može posle 30, a neko i posle 50. A ovi, onda kao kad staneš, ona, prdno si u čabar. I onda sam gledao u rečniku šta je čabar, je. Čabar ti je ono, bure, kao bure, da. Bure za kiseljne, kupusa. Između ostalo, svašta se radi o čabar. Šta je narod teo da kaže, što ti razmisli, on. Zašto si prdno? Ja, znaš šta ja mislim da je to, znaš koje je moje tumačenje, ono. Ja mislim da ste tu zatvarili ako si bio loš, ono. I onda, da, pa ko trap. Ono, u rupu, no, imao mi trap tu. Imao jednu akciju. Imao mi trap tu, kad Željko dođe do trapi. Gde je Keva od mog drugara zamorala nas dvojicu da siđemo u podrum i da prospemo kacu kupusa koja je stajala jedno 5 godina. Ne, ja imam najlođu prekuta čabra. To je nešto najsmrtljivije što postoji. I onda sam ja osmislio da razumeš u mintu plastiku. Samo u jednom momentu otvorimo ono, znaš, u tri kad niko ne stoji na vratima, samo da otvorimo i da šljustemo. To je nešto najsmrtljivije. Imam tu ideju za mint plastiku, imam ideju da ubacimo... Ovaj, kako se zove, četiri vetra na Johambini. Nemoj te ubacim u trap, bre, da ste dva dana. Da. Ja mislim te prdnu u čabar, isto fora. Znaš, te ubacim u ure i ne puštuju te, dva, tri dana te kazni. Moje zavrka čabar. Šta je čabar? Čabar u kontekstu. Čekaj. Rekao si ti, pa se sećaš priče, kako sam ja čuo od vodnika, kad smo se maltretirali. I kad ono, nemoš više nešto, ono, a, prdno si u čabar. Šta je prdno si u čabar? Nemoš više šta, koji, ono, prso si. Prso si. To je moderno prso si. Okej. Znači, prdno si u čabar. Nego ja razmišljam. Da, to u stvari moderno na prstu. Kako bi ti prebao bolje, pa nemoš. E, ali ja moram da vam konačno ispričam da dođem da reči šta se meni jedna. Sećam se, imala sam možda 6-7 godina, bila sam u Matori Vili na Neymaru gdje se snimao film pun mjesec na Beogradu, ali nebitno je to, nego jednom nam se zavukao, pošto je onako starinska kuća i izgleda ono ruinirano kod da se skupljaju svi džanki i olusi sveta, se rokaju tu, i vladno nam se zalomio deda u čabru, u podrumu, u buretu. I Keva je zvala policiju i on nam se bio zagrožen i sve on nekako govorio ritmom na. Ona sumraka. Čekaj, otkud čabar, otkud deda, otkud podrum? Pa imali smo vinski podrum i tu je nekako zalomio se bure neko čabrasto, onako plastično, ono kao za kupus. Bilo prazno unutra sa štekova deda klošar. I popio svo vino i poludao. Ma nije bilo vino uopšte, tu je bilo stvarno. Deda uglavnom zalomljen i sećam se Kevo koji izlazi ono s onim iz 80-ih, onim bežičnim telefonom i zove Muriju, brate, i oni sećam se ladno kao panduri dolazi i kao odvode i ono što su poludeo. Znači, prdno čaba. To je definitivno čaba. Pa ćeš šta se posle? Ja, imam to ime. Vini, molim te, moram da napravim digriću. Moram da napravim digriću zato što sam čuo za gotovo identičan slučaj. Samo što se radilo o dedi koji je bio dementan i to je od jednog mog drugara, njegov dede je krenuo u toku noći, ono, krenuo u teda Kenja i ovaj, ispod sudopere se podvuku ovako u kantu za ćubre, razumeš se, uvuka, ali ispod sudopere skroz se zgrbio, kaže unutra, i ovako uvuku se do pola u kantu za ćubre i krenuo da Kenja, onako dementan, lud, već mator. I svi povode u šuvec te razložiš.
Znači, ali pazi, ona mi priča i ja se sjećam ovaj taj drugar koji mi priča u poverenju tu neku priču. Ne, aj, meni jedno stvari, tih ludila u čabru. Sa ludilom šta se dešava. Umire pod nerazjašnjenim okolnostima komšija Parezanović koji žive ono, u prizemlju, mi su bili na prvom spratu. I tu se useljavaju. Koji Parezanović je? Ne, Priznenanović. Kako se zove Parezanović? Parezanović, nemam pojma za prizivo se tako i on je jeknuo i tu je došla porodica. To nije često prezime, ja znam braću Parezanović, pa sam se... Ovo je neki mater. Ja, izvinjavamo se, Jovičić. I slušaj sad, dole je sad... A, dok. I Galanja, izvinite, molim vas. Ne, stvarno nije često prezime. I dolaze je Biljana i Zorica i šef na bandu, ne znam kako se on zvao, uglavnom on je bio paranoidni šizofreničar koji je pobegao. Nije pobjegao, nego je valjda pušten iz CZ-a, nije imao prste, ono valjda kao pukla petarda. I on je umeo da sedi ovako u dvorištu i da govori sam sa sobom i sve vrijeme vikao Danice, jedem rad, Danice, jedem rad, Tito Tuđman, Tito Tuđman, Danice. I ja ono drugi razred dolazim u školu, vidim njegovu i ideš u kurec, on sam njegovim Danice, jedem rad. I Biljana i Zorica, Zorica koja se privalila kod Kevina, što stalno su zvale neke oglase u vezi sa poslom. I Biljana koja je tom liku Danice jednom rave rodila dete i zalom slušaj ovo, lik ladno ubije ženu i dete nije imalo, a? To se dešava sve na mojoj gajbi. Tu Bilju, šta, koju ženu? Da, ubije tu Bilju i dete ostalo bez mleka, tako da je dete umrlo od glavi. I ono, hardcore, otvoriš politiku, treća strana, ubio je majku sekirom. Pa pazi, bila si drugi razred, trebala si kada je došla Murija na uviđaj sve da popiješ, niko ti ništa ne bi smao reći. A ne, mene golo kurac, ja sam bila klinac, ja sam mene zanimala kinderijaštaj. Šta li je mogu? Evo neću oko kolu trezni me. Kako si ti to doživjela u drugom razredu? Pa bilo mi ono tu. Znaš ko je bio posle toga zalom? Ali dolazi, to u tim godinom još može da ti bude i zanimljivo. Pa da, meni to sve bilo trip. Dolazi Krasnika, znači, i pogledam dvorište, odjednom pojavili se krstovi. Ja volim je dole. Ja kao, koji je fazan s krstovima? Kjena mi kaže, snimaju film pun mesec nad Beogradom, ti ideš kod Vahija, kod Ojave, vrata. A ono na gajbi bilo Grlić. Ne znam, i Keva se tad zabavila s nekim... Grlić, nekim tipom koji se predstavljao kao Zeb i on je kao bio nego vidovit i hiromant. I onda je gledao svim pilom svoje ekipi u Lanove. Svima je gledao Bajo po Horsku. Prodavao muda za bubrike. Čekaj, Lule, a meni je nača priča slušina, komšinica, debela koja liči na ženku moža, odnosno foku, neku predebelu jebenu. Oni su što je čak. Neka riba u sašinom ulazu što živi, isto samohrana majka, kao i ona, koja kao da je gleda u šolju. I to je ona je gledala, tu u šolju nekim tu, ne znam, nižem staležu iz Palate Pravde. Ne, nižem staležu iz Palate Pravde, pošto sašina živi tri ulaza iznad Palate Pravde, gore. Ne. Sašina, kako se tu živi, i ta debela gleda u šolju nekim čistačicama. Jao, da se nije zvala Nerma. Evo, to ne mogu se sjećati. Pošto ja sam iznajmila je gajbu kod jedne. Ne, samo da završi priču. Jela su njena kinetone i poludjela. Kad su krenule one pretnje, kao postavljenoj bombi, dešavalo se svaki dan da svi moraju da napuste sud. Da. I čistačice odmah podove da gledaju u šolju i povedu pola suda. Hoće li biti bombi ili neće da zapadamo želju? I riba za 15 dana zaradi lovu, ne možda veruješ, 20 euro je kao gledanje sad u šolju. Pola sve sudije, ovi optužioci, pola porote, svi dolaze razumeš na šolju. Zato što su grejali dok je bila lažna bomba postavljena, svi moraju da izađu iz suda. A čistačice, pošto su igrom slučaja znali tu kao što gleda u šolju, ovi svi kad su izašli kao jebote sad možeš da čekićeš i znaš kao šta da radiš, i kao čistačice napale pola suda, dovedu ribi na gajbu, njih 30, što sudija, što ovih, što onih, i napale ih ovi i dan danas, svaki dan u pauzama idu
na šolju ko debele ove moržice. E, kad si spomenuo morža, znači, znači, treba da mrš, znaš, koju lovu mati? Onda sam ja, izvini, logičan zaključak je da ona dojavljuje te bombe. Da doje ova uveća. Pa da, jer kad svi izađu, ne znaju šta će, ona tu odmah ulazi, znaš. I ko si na šolju, to dok ovi ne nađu bombe. A pazi ovaj trip, da li vi znate debelog Vladu na lepku, panker, onako je izgledao ko oni... pevač iz Green Day. Ne, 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 koga ti kako, znaš, kako ne znaš, i prljavi dripci imaju pesmu o njemu, konstantno na lepku muve se tamo oko Radija Beograd, sve ne, ne, ti mi, ne znam, ti zadaš rebus, evo treba da, ima rebus, da, to hoće, znači, znači, Iva je videla na učinu, a znam čoveka sigurno, pazi, ali tamo kad mi govoriš 15 imena, ništa mi ne znam. Vlada debeli na lepku, uleteo je u kave sa Foka. To su ga našli u Zorskom vrtu. I kad su ga pitali šta ćeš vladati, pomalo se razgledam. Pametan čovjek. Kakav zalom, reci. Koji car, bre. To mu kupi. Stvarno, pa to ti je mislim... Nema tu, bre. Ali dobro, one foke, evo te... Ustiće ti u trap i u čabar. Izvini, ja... Dobro, ti si sad u stvari to otkrila. To moramo, ovaj... Ali bar, moj, moramo meni, da ovaj, skrenemo pažnju. Ja znaš da su ustanovili da delfini utiču pozitivno na teške bolesnike, razumeš li da ih, ovaj, znači ljudi koji se nisu nasmejali po 20 godina, kako su Srbe, nakon 5 minuta plivanja, nakon 5 minuta plivanja u bazenu sa delfinima, koji je počeo da smeju, razumeš. Ali to, i ti si sad provali da su to stvari poke, stvarno i jesu, jel? Stvari provali ove na lepku. Preko noći stilovanja se čak i pala. Pesma Prljavi dripci se zove bend, imaju pesmu o Vladi. Ali za ove fijene, imali spremne bakše, zbura veliku, sa hladnom vodom. Imali samo ono šljus. Ček, koji ste ovaj? Uste vojsko od izanje zastave. Bez starijim barabama. Ono, burac s hladnom vodom za pijene Srbe. U vezi sad nešto sam htjela kažem. Ono vojsko u Mađar. Da, preknost. Da, najklošarski, moj omiljeni klošar. Europa Park, što si ti pomenuo. Ispred Krstova sa iste dovijenim nosim čelom i Frajburga. Debeli bosanac liči na rame sede. To smo verovatno znamo. Baš ravnica podobna za bitku. Pokojni, da. Baš velika ravnica i kod Jure i kod Schwarzwalda. Prema Francuskoj. I tu su stane. Ko vidimo, ko je? A naša, a naša. To je baš ovako. Ko je? Srbi? Vi ste imaju ga iz Brnika. Aha, pa ne, mislim na kojoj, pošto ti rekla Iceburn, to sam mislila. Iceburn i Berg je nekoga izbora. Urnik u prednjoj liniji, ako ti izbori, ta im jebe mamu, ko umre. I sad on ti cima sve vreme Mengele, koji je valjda bubnjari, i kaže mu... Zato što previdu i izrokaju štepovima, dok ovi drugi stigu. Možeš li uvesti Nemanja? Ovo je kao pasulju, unutra si. Pivo. Zna da treba je cigma za dve stvari. Živela Ivo. I za pivo. Koji je to ono carski minimalizam. Ja tako uvijek, pa ja zato sam navukla, pričala sam joj artritis i sve. Ne da mi je prije ovdje. Tim najgorim pankerštinama, ološim. Što sam pričao? U vezi sa stomakljivom i spretkaca i meni sulja. Kao ovdje u ovom komšiluku, znaš. Aj sa mnom do prodavnice i onda siđemo do Novi Maxi. I ono uzme ako plita šestine. Ima prisjeti mi uvijek, to Franci mi kapiraju u principu. Ono, ne znam, ko si upalo u ono, patriotizam. Ali kad skapiraš te sezone, ono... Odemo po drugu flašu, prošlo je tačno 45 minuta. Bez mori, zastava, viori, a oni ne bolje pazim što rade. To su ljudi u maratonu. Nek se bez mori, zastava, viori. I grešnik umre od tajlandskog bijela, koji je najviše... Ne, što su to rekli? Pa je, od kad ja to govorim, da se ljudi u Beogradu drogiraju pre opijumskim bazama i sranjima nekim, i masa naših kao džankija koji su kao, ovaj, kao kilaši su, odu preko i puknu se i overe kod devojčice na odmoru. Što su ovde ljudi navučeni na mišomor, na opijumsku bazu, jer ja znam to. Slušaj, moj jedan drugar Bajar, Kumašin, ludak, Sršinjim Kumašin, nebitno, ovaj, imao je neku izložbu sa nekim maturnim bedincem,
65. Neki bajar iz Berlina koji ima 65 godina. Prosto, a istorijski gledaš, imaš mesto u centru. I svetski je vajer, znači, svetski ono, primor. Bolje, ono, prelepo, veliko. I ovaj drugi, stvarno ima čast da ugosti takvu, razumeš, zvezdu u toj umetnosti. I on je došao na 7 dana i ponavlja se sobom za svaki dan svoje, razumeš, dozi. Zato što je vreme ti pomenilo... Tu je ovaj, dobro prošla ta služba. A vidi se da je nekad nije bilo tako. I maturi reši da ostane još 7 dana. To demografija reši. Ovaj drugar zove mene, je li dao je tu gomilu ljudi, zove mene, kaže, izvini, kaže, imaš možda i objasni, imam, to je dobro, kao moram da završim neki top, to ja je ovo, ono, kao, i kaže mi, znam da kao ti nisi u to pozvom, ali znam da znaš ljude, doba me, i kaže, neću, imam žanke da me ne odrade, nego mi stvarno kaže, molim te, nađi nešto. I niče će ti reći. I ja rekao, vaš, a ja pazi, stvarno, znači imam užasan neki, ono, to stvarno ponosi. I što se tiče odbrane od tih tipova i demografije. I meso, razumiješ, to ću obacim peglu, čim? Ne, ne, ne. Ma je. Od mesa, od ukisu mesa, tako je to stvarno. Švajcarska generalizuješ na tom nivou, da je cijela nacija. A, ali Švajcarska... Ali znam. To ja i Ivica... I imam neku. I ovaj matori se kao odradi. Vole pare. Dobre, to pao dobar dogovor, pre 300 godine, interesno kupa. Čovek koji se tako dozira da nije osetio krizu još od mladosti. No, ne, je, i, te, kao, da, dobro, još stariji su svesni toga nego mlađi, odradi, znaš, mlađi glume šminkere, ovo, anarhiste. Ima neku reakciju, isto pod krena baca pedo, ovo, nije mu dobro. Ono, političar. Ovaj drugar zove, pazi, ovaj drugar zove, kao, jebote, šta je ovo, ovo, ono. Ja rekao, jebote, znaš, kao, to sam rekao. Rekao su mi, da, a slušaj, i kao, ja rekao, znaš, kore, ono, kao ne, našao sam ti to, jel sam čuo da je dobro ovo, ono. Opet u neku vuku. Nađe mi jednu šuku, nađe posle još neku, prošle godine, oni su doneli set zakona. I ovaj matori dva dana ne može da se odrazi u agoniji čovek. Prepunilo se malo, ova kontrola u šemirsku. I kažem, na rastanku, kaže, poneo sam svakli uzorka, pošto ja imam prijatelje, hemičare, ove one, kaže, ja moram da vidim šta je ovo, kao, ja sam preći sad, dva, i onda, kaže, padam totalno, ono, kao, kolaps organizma. Čovek, ovaj, ode, i on je javio, razumeš, odneo je na analizu, i kaže, to su opijumske baze, koje se koriste prilikom prerade, razumeš, znači tu bukvalno imaš, grubo rečeno, 5-7% toga što ti misliš da jeste. Ostalo sve, znači to ti je ta, pazi, to su ti te opijumske baze koje su otpane prilikom prerade, e, to mešaju sa mišomorom, sa još par nekih otrova. Ovo ima zapisa. To je ja volim to. Znači, ludilo šta nam se mištuje. Znači, i onda, i to, evo sad ti ponovo kažeš ovaj, u čemu ovaj overio, a to je, ja već znam, x slučajeva, znam jedno, 5 slučajeva da naši džanki odu preko, puknu se pravom stvari. YouTube. I overe kako klinik je na odmoru. Mag one chism, young boys running on Instagram. Jel su ovde ljudi navučeni na nešto što, ono, irealno je, irealno. To mi je isto, sa druge strane sam isto to čuo od nekog tipa što je bio u Rusiji na inekciji, pa je tamo upozvao nekog... A mi ne, manje te priče, ono, mi ovde smo malo... Koji je bio, ne znam. Ja i Ivo smo, ono, to doktorirali, tako da, ne doktorirali, nego smo odživeli, ono, i umrli. Odgiljali to. Tako da, ono, kad mi krene rasprava na temu toga, ono, dođe mi da se eksponiram kako ne treba, ono. Da. Znači, dobro, koliko puta si u toj priči probao nešto vrhunski iz... Uprašati zubu vašlade se meni jako sviđa. Nešto vrhunski što je stiglo iz inostranstva i što... Ja sam da sad ozbiljan, evo i može iz YouTube. Pak Pabler, da. Sestrihin. Kako je ono film, kad se radi... Ne, pa to je gospodin...
Ručak i Bogovi Ručak i William Barov, mislim, naš idol i Bogovi Ručak, pa dobro, da. Da, da, tata naš. Ali ne, ne, pa to je dobre. Ali ja mislim nešto u Beogradu se zalomi im bak par da više nego što se zalomi ono što treba se zalomi. Brderi svi, svi sad ćemo šeći. I mogu ti reći, što su ono što sam ja probao, dobro je to. Na probao sam i ti isto, nego ne znam, ti razmišljala neko o tome. Nisam, ja sam. Da, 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 to je striknin, striknin, to se, to se, znači, to je druga, treća ruka kad krene da miksa. Znači, oni tačno znaju šta da kupe u poljoprivrednoj apoteci, ono. Od ketamina preko, ne znam. Ne, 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 uglavnom se tu koriste jeftine stvari iz poljoprivredne apoteci. Pa to se kupuje u poljoprivredi. Znaš, ketamin. Da, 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 što znamo dobro da za ketamin moraš da imaš papir, da imaš sok. Što je to... Ne, ne možeš ti da dobiješ čist ketamin. Taj ketamin koji je za... Taj ketamin koji je za stoku. Dobro, pa to, dobro, dobro. Taj ketamin koji je za stoku, on mora da se preradi da bi mogao da... Da, za konja. On estetik, grupe anestetika. Da, da, znam, mislim, da znam o čemu pričam. Nije to uopšte isto, ne možeš ti da dobiješ ketamin... Ma, imam nešto iz tog ketamina koji se koristi u stočnosti. Ne, ne, da, upravo si, vjerovatno, zato što je to čitava grupa hemikalija, nije to jedna. Je li tako, Miki? Pa nije to jedna stvar, to je ono, grupa lekova, jebi ga anestetik. Potpuno drugi enzimi razlažu, razumeš, to u govečetu, u stoci, u čoveku. Ono kad opstane smo rekli, to je kao što Kinezi ne mogu laktozu da stvare. Jedna reč, da, maternica, vidim. Maternica. Ne znam šta je laktoza baš. Ono što se nalazi u mleku i oni jednostavno nemaju uopšte mogućnost da, ovaj, nemaju taj, kako se zove... Halovski fenik. Čekaj, sad ću ti reći. Vas se čarapiš i beli mutni potoci. Ova majca je... To je patriotska, rekao. Milo mi je. To je lokal. Ima već jedno 7 godina. Ja da imam ovde za Đerene 2 krši, ja bi to nosio, da se znao. Sebi rekla. Da mi miška stavim. To je meni to. Da mi to kapi. Da. Pa ne treba da izbaciš. To nema svako, to je stavi miško. Zaštitni znak, ono, najstariji restoran, najbolji, to ti imaju ja i Charlie trenutno ovdje u komšiluku. Mogu bi zalogiš to na limundu. Mogu bi da pretežu čapar. Da kupim vam pljuge i da pretežu kod dive u sobu. Za čapar. Što bi sunce rekao, ne da prnem, nego da trnem. Ne. Ja sam od sunce to utrvački učio. Usa za njanje, ujo za činje, utrvački za unje. Pa to je dojaj. Unje za minje, uj za monje. To ja vama zavidim u potpunosti. Vi tako ovdje, ono... Pošto ću zavidim u smislu da... Da oponašate ovo kako se... Onda moramo palamudimo u ovu trvačku mu pičku. Zalomilo nam se teško. Vi u stvari, ona se transformiše u sunce, ta ti u kabilja. I onda voli... Bolje u kabilja, no u debu. Ovaj izbacuje ono, ovaj izbacuje sunčani, šatrovački, a ti mu ga daješ po nekom ludilu. I u kuma Srđu se pretvaramo ono pomalo, je, hvala Bogu. I u, a u Charlie pogotovo. Uf, gde to... Charlie? Da, znači, kad mi je rekao malo prije, on je samo stavio kesu da mačka ne pojede. Znači, što se njemu iz posvesti javlja, koje ono prke, ono... To su već... To su već broj jedan.
odvedite na saslušanje kod istine studije Kabilja. Priznaješ se. Kod istine studije Kabilja. S kojim je sekretarica Bruno. Kabilj je tužilac. Pazi, Kabilj je tužilac. Ajde, ajde se dodeli uloge. Čekaj, Charlie, Charlie je sudija ili izvršilac? Gani gledam se. Ne. Charlie je tu, razumeš? Ja mi znam Charlie što tu sudio. Charlie je dželak. Izvršila. Ko je sudio? Izvršni organ. Charlie izvršila? Ko je sudio? A ne, ima jedan bakar što dolazi, on gleda u žalju, ako ti to interes. Ma ne, mislim, čekaj, u kom slučaju, u kom slučaju? Sudija, znači, ako imamo svi uloge, da ovdje... Neko pogleda. Ne, ne, oni izvrši. Reke su, a da će. Oni izvrši. Da, da će. Oni izvrši organ. Računaj, to ti je završeno. Izvrši organ. A čekaj, stani, a ko je sudija on? Ja, imamo sudiju, a neko to mora neki... Gani je sudija. Bruno. Gani je sudija. Bruno. Bruno je bolji sudija. Gani, moram upoznaći. Bruna, ja mislim da je Bruna. Dobro. Sa ono sa flegmatikom, malo popoličarnom. Najbolji sudija koga možemo ovdje nađem u kraju. Gani u onim, sa onim pikirima sedi u poroti. Ne, do. Znači, Gani je porot. I samo se mi imala. Jedan od. A koji je istražni sudija koji to prvo ispita? Žilac je Kabilj. A Kabilj je tužilac? Ne, ne, ne. Ne, Kabilj je istražni sudija. On tu istraži. Da, onako izvom glavu, gledajte vi mene. Da, da, da. Kabilja, misli tu onako istraži sudija. Istražni organ. A, čekaj, imamo advokata. Moramo to sve zapisati. To moraš ti je bolje što ono. Ne, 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 pa šta pa, čekaj, ovo se je ubeleženo, pa zapiš posle. Računaj, to ti je završeno. Ovo je, ja sam scenograf. Samo nađi neku praznu stranu, ljubiću vrat. Ja sam umjela da stenografiš. Evo odmah. Ovdje ne predaju srednje, u Nemačkoj se to u srednje škole. Znam ja nešto da stenografiš. Čekaj, koji je proces u pitanju? Koji je proces u pitanju? U vezi čega? Koji bi mogao proces ude? Krmitina u vezi s mačkom. Ne, koji je ukrao brušku Kabilju? Ranko. Ne, ne. Ranko svedok zarade. Čekaj, Ranko. Kremblovani svedok zarade. Ne, Ranko je tu, on stoji, Ranko je do jaja. Moramo imati zločin ako imamo suđenje. On je povetarac. Uvaj, koji je zločin uopšte u pisanju? Nešto, ovdje se iščaršio ovdje. Pa ne znam... Novopazarke su nešto zamesile. Ja, možda ovo što sam se šunio i setko cveće šurak. Prdnuo sam u žalju. Čekaj, šta, ti se stavljaš u ulogu optuženog? Da. Ja sam optužen. Ovo, lepo, onda. Ime je sauk, to ćemo tek da smislimo. Znači, šta sam uradio? Onda ću i ja da sedim u poruči. Otišao sam kod Denvera i isekao, čekaj, otišao sam kod Denvera i isekao mu olijande, ne znam ja. Ja sam se slikala sa porodnikom gaćama. Evo, sve, evo. Daj izjavu, stani. Daj izjavu, šta ću reći? Kod Denvera, isekao olijander i odi kod Charlija dva olijandera i tu složi kebanu za šurak. A ja sam se stidjela. Iva me branila... Oni išli iza mene. Ne, Iva je bila saučesnika. Ona je išla sa mnom, ali... Čula mi leđe. Takođe optužena, da. Čula mi leđe od komšiluka. Tako da, šta smo rekli? Kabilj, ekipa, svi su tu, Charlie, izvršitelj. Istražni sudija Bruno, Kabilj, a sudija Bruno. Čekaj. Advokat, pomozi. Ko je oštećen? Ja sam mukao. Ne, ti si optužen. A, oštećeni komši Enver. Optuženi. A, scenografiše to, inače sam ne računio. Iđić Dušan. Oštećeni, idemo oštećeni. Krao, seko, uništavao imovinu Envera. Oštećeni, kako zove? Enver. Enver, dinosaur i Enver. Koja je sudija? Smo ustanovili sudiju. Sudija nema, pišu, to je... Ko će voditi taj proces? Bruno vodi proces. Procesuira. Bruno je sudija. Dobri, Bruno procesuje. Ko je ove? Porotnik Gani. Dobro, nego moramo sad da vidimo
ko je tužilac. Dželet, čak.